Pa čekajte, šta mislite da su oni to dobili, da su to razvili sopstvenom, da tako kažem, pameću i tako dalje, razvojem? Nije, oni su to dobili, očigledno, od strane Rusije. Drugo, poruke koje Rusija šalje. Evo sad je, danas je bila flota, ruska flota u Venecueli, pre neki dan u Kubi, na Kubi, takođe ruske podmornice. Dešavaju se ruski manevri severno od Engleske, od Velike Britanije. Znači, tu su sve poruke koje normalan čovek, opet kažem, govorimo o racionalnim bićima, moraju da protumače onako kako bi trebali da protumače. Znači,